Dobro večer, poštovani gledalci, i dobrodošli u emisiju Pitanje i odgovore. I evo, već mesecima govorimo kako civilizacija se nalazi na velikom raskršću. Istovremeno nas zatrpavaju raznim aferama, gotovo svakodnevno, koje idu od smislenog ka besmislenom. Da li ćemo u maju i kako ćemo sačekati manevre NATO vojske? Jedno od pitanja, najveće u istoriji, od kako NATO postoji, sa jasnim sloganom da se branimo protiv Rusije. Da li ćemo i kada ćemo našu politiku i našu sudbinu dovesti u geopolitički kontekst, kako ne bismo prošli kao u Prvom svetskom ratu, u Drugom svetskom ratu, i sad u sklopu svih tih dešavanja, a tiču se srpsko-ruskih bratskih odnosa. Svakodnevno smo izloženi tužnim vestima, odlaze nam razni ljudi, o nekima se govori veoma mnogo, o nekima veoma malo, a o nekima uopšte. Jedan od onih koji je zadužio srpski narod, a o kome se nije govorilo uopšte, sem retkih pojedinaca, jedan od njih će biti i naš večerašnji gost, je junak sa Paštrika, Rus. Dobrovoljac koji je izgubio oko na Kosovu, teško ranjen, tako teško ranjen, vratio se ponovo na Kosovo, nas je napustio, preminuo je u Batajnici. I evo, ukratko da se podsjetimo ko je Albert Andijev. Gospodi pomiluj, Gospodi prosi, pomogi mne Bože, krik svoj donesi. Ты пошел с любовью свой тернистый путь, ты не скрыл безмолвно надрывая грудь. И за нас распятый много ты терпел, за врагов молился, за врагов скорбел. Я же слаб душою, телом так же слаб, великий грешник на земном пути. Я ропщу, я плачусь, Господи, прости. Помоги мне, Боже, дай мне крепости, чтоб свои я страсти в сердце угасил. Помоги мне, Боже, щедрою рукой, спаси терпение, радость и покой. Грешник я великий на земном пути, Господи, помилуй, Господи, прости. Грешник я великий на земном пути, Господи, помилуй, Господи, прости. Ovo podsjećanje na velikog junaka, našeg brata Alberta. Dejan Lučić je naš večerašnji gost. Dobroveče, Dejane. Ja vam se zahvaljujem zato što ste onaj koji je jedan od retkih koji je na svom YouTube kanalu izrekao lepe reči o čoveku koji zaslužuje mnogo više. I šta kažete, evo, da krenemo od Alberta? Poznao sam ga. Bio je moderni Kraljević Marko. On je živeo za slobodu ruskog naroda i srpskog naroda. On uopšte nije razdvajao to. On zna da smo mi jedno. Da to nisu dva naroda, nego su to dva imena za isti narod. Kao što je Crnogorci i Srbi isto. Tako su i Rusi i Srbi isto. Albert je bio čovjek za kojim, ja nisam ratnik, ali za kojim je svako bi išao. On je čovjek rođen da postane heroj. On je iz naroda Osetinaca. Osetinci su, koliko ja znam, po procentu najviše poginuli u Drugom svjetskom ratu. Najviše njih da je poginuo, nego u procentima koliko njih ima. Rusi obožavaju Osetince.
Osetinci obožavaju Ruse i Osetinci su u Rusiji, kažu za sebe da su Osetinci, kada izađu u inostranstvo oni kažu da su Rusi. Albert je ostavio za sina Lazara, koji bi trebao da bude dete cele Srbije, jer je Albert se borio za celovito Srbije. Bilo bi logično da Albert bude sahranjen u Aleji Velikana, a ne na centralnom groblju kao neki običan čovjek, jer on svojim životom je dokazao da je nadčovek, da je mitski junak. Bilo bi logično da predsjednik Republike dodeli stipendiju malom Lazaru, da ne mora njegova majka da misli od čega će to dete da živi. Bilo bi logično da taj Lazar upiše neku oficijsku školu, što je želeo njegov otac. Tužno je, mnogo je ljudi umrlo bez pravog pomena. Mnogo je Rusa poginulo. I Lebed, jedan heroj, je bio ovde. Jednom ćemo da pričamo o njemu. Činio je čuda. Uopšte, svaki Rus kad je došao ovde je bio neko ko je budio buktinju srpstva u svakom Srbinu. Jer kad Rus dođe za tebe da se bori, onda Srbin ne može da bude slina, mora da se bori, da juriša na šta hoćete, na nebo. Ne znam što da vam kažem. Albert je bio idol svih vojnika koji su ga znali. Svako je od vojnika želao da bude bar malo ko Albert, a on je bio čovjek za ugledanje. I on bi trebao da uđe u čitanke. Jer je on je nešto što će sve Srbije i Ruse jednog dana ujediniti. Ne znam da li on treba da bude na onom groblju ruskom gdje se oslobodio si. Možda treba odvojiti neko mesto gde ćemo sve ruske heroje koji su poginuli u ratu ili su poginuli kasnije, a umrli u Srbiji, da sahranimo na jedno mesto i da podignemo spomenik. Ali u svakom slučaju, Albert Andijev treba da dobije jednu lepu ulicu i da uđe u školske čitanke, da Srbi, da đaci uče o tome kako je jedan Osetinac došao 99. godine da se bori za Srbe. Imao jednu divnu rečenicu. Brate, kaže, nije mi teško da znam na kojoj strani treba da se borim. Tamo gde ginu žena i deca, na toj strani moram da budem ja. Evo, predlažem, otvorili smo jednu jako krupnu i ozbiljnu temu o kojoj mi vrlo često govorimo, to groblje zaslužnih građana u kome nema nijednog pilota, branioca Beograda, u kome nema nijednog heroja sa Košara, nijednog heroja sa Paštrika. Naša večerašnja priča je paradigma toga, ali puno nekih estradnih ličnosti. Srbija je oplakivala razne na medijima. Gotovo da niko ne sme da pomene priču Alberta Andijeva koji je u kome je satkano sve ono najlepše, najhrabrije i najbolje što Rusi i Srbi, kako volim da kažem, kao jedan narod, što bi rekao Crnjanski. Evo da vidimo kako je govorio Albert, a onda se vraćamo... Sam bih rekao da je sahrana u ponedeljak u 12 sati na centralnom grobu. Nažalost. Da, govorit ćemo o tome, pozvat ćemo u ponedeljak u 12 sati, poštujemo sve epidemiološke mere, ali mislim da je to najmanje što možemo da uradimo za našeg brata, heroja Alberta. Dakle, ponedeljak 12 sati, ako ne mi, ako onda. Da vidimo kako je on govorio. Neko da dotakne tu priču, ja uvek kažem, nisam ja izgubio oko, ja sam ga ostavio tamo. Da kad svi ostali druge razloge nestanu, da bar imam taj razlog da se vratim na Kosovo i Metohiju, da bi došao da nađem svoje. Ovo je prvi put kad... Kad vas vidim toliko. Taman pomislim. Da, to je čuvena Albertova rečenica. Kada ga pitaju za oko, on kaže, nisam izgubio oko na Kosovu, ja sam ga ostavio tamo. I kada svi razlozi prestanu da postoje, da odem tamo, ja ću se vratiti na Kosovo da potražim svoje oko.
Čini mi se da je on bolje razumeo tu metafiziku Kosova i Metohije i ono što ono za nas znači od mnogih Srba. Ali, Dejane, mislim, šta se, mi kao da smo u nekoj stranoj zemlji okupirani. Kako je moguće da samo na regionalnim televizijama nekim može da se govori o srpskim borcima koji su dali svoje živote za slobodu svih nas? Kako objašnjavate to? 5. oktobra 2000. godine mi smo okupirani i ništa se nije promenilo kada su otišli ovi iz DOS-a, a došli ovi drugi koji su pričali isto kao nas dvoje. Srpstvo se ne brani rečima, srpstvo se brani delima. Mi sada, proširuje se ta okupacija, cela Srbija će postati Kosovo. Evo sada je direktiva da se u 7 gradova Srbije nasele, da se integrišu muđahedini koji su došli iz rata u Siriji, iz ISIS-a, koji su pokušali da odu u Nemačku i kojih Nemačka vraća. Naša država, od Angele Merkel, od Evropske unije. Naša država je potpisala Marakeški sporazum, ministar Đorđević je potpisao sporazum da ćemo mi primiti sve one koje smo evidentirali da su ušli u Srbiju. A Grci, gde su ušli u Evropsku uniju, namerno ih nisu evidentirali. To je negde 280.000. Verovatno je plan da ne bude ovde milion muđahidina da dođe. Znači, koliko sam zapamtio, Subotica, Beograd, Niš, Sremska Mitrovica, Bujanovac, mislim, ovaj. Znači, cela Srbija će postati Kosovo. 300.000 ljudi kad dođe muđahidina, to je gore nego 300.000 Šiptara iz ove kada naselite. Jer je svaki od ovih Haradinaj. A mi smo razoružani. Naš zakon je tako, ako ne uđe muđahedin u kuću i hoće da mu seče glavu, vi morate da mu pustite glavu da mu seče i da mu podvedete čerku i ženu i bilo koga. Jer naša država je zabranjuje da mi pucamo. Evo ovaj dečko, ovaj čovjek od 85 godina, bivši policajac, kada je pucao na dečka od 30 godina koji mu tokom noći ušao i rekao da će mu sekirom odseći glavu. Policajac se nije uplašio, pucao je i ranio ga. Da li je ovaj umro ili nije, ali stari policajac od 85 godina ili 95, ne znam koliko, ovaj, može da ode u zatvor zato što je branio svoj život i svoju ženu, nepokretnu ženu. Ja se uvek u tom trenutku setim rečenice Tome File koji je rekao, ako neko uđe u kuću, pucajte. Iz zatvora mogu da vas vadim, iz groba ne mogu. Ono što je, da kažem, malo prećutana tema, to su sad odnosi između Sjedinjenih Država i Rusije i ono što naročito, da kažem, je nekako uplašilo nas jeste ta najava o toj velikoj, najvećoj istoriji NATO vežbi. Preko što prokomentarišemo, evo predlažem samo da pogledamo jedan klip. Ljudi su se već potrudili na raznim portalima da to komentariš, pa da vidimo zapravo o čemu se radi. Najveći evropski NATO manevri još od vremena hladnog rata startuju u maju ove godine. Na ovim manevrima NATO će uvežbavati veliki rat protiv Rusije. U nastavku analiziramo zašto je ovog puta akcenat stavljen na jug Evrope i zašto se u suštini uvežbava njen kraj. Na prvi pogled stiče se utisak da u konceptu vojnih vežbi serija Defender Europe nema ništa novo. Od 1969. do 1993. godine NATO je održavao slične manevre pod nazivom Reforger. Tada su u Pentagonu bili u pravu kada su tvrdili da zapadna Evropa ne bi bila u stanju da odbije napad SSSR-a. U tom slučaju Evropu bi moglo da spase samo supermobilno prebacivanje putničkim avionima elitnih snaga američke vojske na unapred pripremljena skladišta sa zalihama teškog naoružanja. Američki predsednik Lyndon Johnson naredio je da se uvežba tehnologija hitne dislokacije najmanje dve američke divizije u Nemačku sa približno 28.000 pripadnika. Od tad se manevri Reforger održavaju svake godine, a 1973. održani su dva puta. Manevri iz 1988. godine bili su najvećih razmera. Tada je preko Atlantika bila prebačena vojna grupacija od 125.000 pripadnika. Kada je SSSR prestao da postoji, Zapad više nije održavao ove manevre. Ipak, Reforger je obnovljen i sada se zove Zaštitnik Evrope.
NATO nema nameru da brani Evropu, posebno istočnu. U novoj strategiji koja je usvojena da bi se pobedila Rusija, alijansa namerava da ogroman prostor od Baltika do Crnog mora i od Smolenska do granice sa Nemačkom pretvori u zonu haosa. Više se ne koriste klasični pojmovi kao što su front, pozadina i neutralni pojas. Ratna dejstva treba da budu razuđena na mnoštvo lokalnih sukoba, u kojima Pentagon računa da nadigra rusku armiju po mobilnosti, manevarskoj vatri i dominacijom u vazdušnom prostoru. NATO je sa aspekta propusne sposobnosti prebacivanja svojih snaga veoma dobro izučio Pribaltik i Poljsku i prešao na Južnu Evropu, za koju ima posebne planove. Pentagon je radi učešća u ratnoj igri izdvojio jedinice iz sastava 1. konjičke i 82. vazdušno-desantne divizije, kao i 53. pešadijske brigade, koje su dislocirane na teritoriji Sjedinjenih Država. U planu je da se angažuju i jedinice američke armije koje se nalaze u Evropi, a evropski saveznici na ovim manevrima treba da angažuju oko 11.000 svojih pripadnika. Na Balkan preko Grčke vazdušnim putem treba da bude prebačeno 20.000 Amerikanaca. Manevri će biti održani u Crnoj Gori, Hrvatskoj, Bosni, Kosovu, Albaniji, Bugarskoj, Rumuniji i Severnoj Makedoniji, dok će Mađarska da posluži kao duboka pozadina. Dakle, u NATO planovima samo Srbija ostaje bela mrlja koja ne učestvuje u ovom ludilu. Srbija je donela ispravnu odluku zato što će u slučaju velikog rata sve gore pomenute države biti uništene. Poljska se odavno ponizno pomirila sa ovakvom sudbinom. U našim prethodnim izdanjima informisali smo vas da Poljaci žele da izgube potencijalni rat sa Rusijom za 5 dana, da ne bi bili potpuno istrebljeni. Međutim, NATO ima potpuno drugu strategiju – započeti dugotrajan rat i Evropu pretvoriti u uzavreli kotao. Balkanske zemlje uopšte ne treba da se raduju, jer bi totalni rat označio njihov kraj. Rusija pažljivo prati sve događaje i donosi potrebne zaključke. Naši manevri Zapade 2021. biće održani na jesen kao odgovor na zaštitnika Evrope. To je to. Dejane, evo, mi se ne bavimo ovim temama. Koliko je po vama ovo ozbiljno i mene tu u čitavoj toj priči zapravo interesuje status Srbije. Možemo li mi očekivati neke nemire jer smo jedina država koja je, kako kažu, vojno neutralna, odnosno nismo okrenuli leđa Rusiji? Ja uvek želim da budem optimist i da kažem da neće biti ničega, ali poučen iskustvom znam da je najbolje pripremati se za najgore. To znači, naša priča o tome da smo neutralni, to niko ne priznaje. To mi kao kad bi nas dvoje sedeli u kafani i oko nas je svih tuku, a ja kažem, mi smo neutralni, a onda me neko po glavi lupi flašom i ubije me. Prema tome, priča o neutralnosti je već jedan puta istrošena kada je Beograd proglašen otvorenim gradom 6. aprila 1941. i bombardovao Nemaca besomučno. A onda posle toga su dolazili saveznici, kad god se vraćaju Englezi i Amerikanci iz Rumunije, bombe koje ne bace, one bace na Beograd. Majka mi je pričala kako su ljudi navijali kad Nemci pucaju u te savezničke avione, jer ti saveznički avioni nisu bili saveznički, nego srbofobni. Nijedan grad u ovom delu Evrope nije bombardovan osim srpskih gradova, znači Beograd, Niš, Nikšić. Zato ti pitam za... Znači, mi ne možemo da se... Ako je definisano da mi treba da budemo ubijeni i da smo mi poslednja enklava saveznika Rusa na ovom delu Evrope, onda mi moramo da se deklarišemo jasno da, mi smo saveznici Rusa i molim da vas, gospodine Putine, donesite ovom oružje da mi budemo kao onaj Kaliningrad, koji je naoružan sa dve eskadrilače, mislim S-400 i sa raznoraznim sistemima koji ga pretvaraju u ježa koji niko ne sme da krene. Znači, mi ćemo bombardovani kao Kaliningrad, a nećemo uopšte biti odbranjeni. Znači, nestaćemo. Prema tome, od vlasti u Srbiji zavisi da li hoće da se bori za Srbiju ili hoće da nas pusti na klanje, odnosno bombardovanje Amerikancima, Englezima, Nemcima koji nas mrze i koji ne mogu nikada nam oproste dva izgubljena rata zbog nas. Kako, vi ste kritičar, mislim, vladajućeg režima, to sam ne moram... Ja sam kritičar svih režima. Jeste, ne moram da ističem posebno, ali kako vam sad izgledaju ove karte, pa sve crno, samo Srbija,
ja volim da kažem velika, za mene je Srbija svaka velika, bez obzira na granice. To sam bio do Tokija, naravno. Da, ovaj, da li oni na taj način zapravo prete nama, evo? Mi smo nebiti, mi smo, i sve afere koje su sad, kao da su iz neke fioke naravno izašle protiv, da kažem, Vučića, jeste. Je li to sve u sklopu toga? Da, potpuno su pravo. Cilj je da se izazove toliko nezadovoljstvo prema Vučiću da mi pred rat srušimo vlast i da nam oni nametnu nekog Đilasa ili ne znam koga i da kažu, on će vas, neće nastaviti. Taj je ispona druga polovina Borisa Tadića, mislim. Znači, svi ovi koji su došli posle 5. oktobra 2000. godine su gori od Miloševića, a Milošević nije valjao. Znate, Milošević je ipak bio engleski bankarski čovek, ne zaboravite na Kipru, koji je engleski, mi smo menjali pare i trgovali, to znači sa dozvolom Rothschilda. Ali da zaboravimo slobu, sloboda je ono što je bio kriv, treba da odgovara nama, a ne da se šalje u Hag. I oni koji su ga slali u Hag pokazali su da su izdajnici, u stvari da su produžena ruka okupatora i dobili su ono što su zaslužili. Znači, izdajnik se kažnjava kaznom. Zato su 5. oktobra, posle 5. oktobra, ovi koji su došli na vlast, ukinili kažnjivost izde. Znači, više se ne odgovara za izdaju, ali po običajnom pravu to se kažnjava žestoko. Koje sve strane službe ovde, imam utisak, ne utisak, nego sam pročitala pripremajući za emisiju nekih 60... ili 70, i svi znamo posle 5. oktobra da su oni ušli u generalštab i u policiju, da su obučavali, da je praktično, mislim, država posle 5. oktobra, ono, ne izvolite. Kolika je njihova istinska moć? Apsolutno. I koliko oni zapravo određuju pravila i novinarima, kad krećeš u napad, kad se povlačiš? Politika je nemačka, blic je nemački i mislim da je jalo. Po tim novosti su Vučićeve, Pink je uvek... Da, N1 imamo nova... To su sve ove cine ove televizije, ili State Departmenta, što je preciznije. Da nema YouTube-a, Srbi bi apsolutno poludili. Jer ljudima se vlada strahom i obećanjem. Šta kaže struka? U struku ne verujem. Kad mi kažu struka, znate ona rečenica, kad mi kažu demokratija, vadim se za pištalj. Ovde postoji u Srbiji petorica ili petoro lekara kojima verujem. Svi ovi koji su na linku farmaceutske mafije treba da idu u zatvor. Oni su prošli put izbjegli zatvor. 2012. ko ne izbjegao zatvor, zato što je cinkario se, bio je saradnik svedok. Tomica Milosavljević nije otišao u zatvor. A on je bio kriv. Otišao je neka gospođa Mile Usić, koliko se ja sećam, koja je bila tehničko lice, otprilike ona je dobila nalog da potpiše i da kupi to. A ovi koji su napravili celu tu priču, konačno mi se i žena radi u nekom sistemu tom oko... Ali imamo sad i drugi lekari koji kažu ako se ne vakcinišete, da trebate da platite lečenje. A šta hoću da vam kažem? Znači, mi živimo u jednoj užasnoj propagandi, ono, crnoj, najcrnjoj, kada se zaista manipuliše lažima, kada se serviraju neproverene činjenice, čak i od ljudi koji pod navodnicima važe za ozbiljne. Samo treba pratiti trag novca. Dobro. Znači, kogod vam je na linku farmaceutske mafije, farmaceutske industrije, on nema šta da traže u kriznom štabu. Znači, krizni štab, pazite, ako idete u neki rat i birate generale u koje narod veruje, jer kada on kaže uradi to i to, onda kada je neki Lazarević ili Pavković ili Delić, vi kažete razumem, izvršate zadatak, makar poginuli, ali znate da radite pravu stvar. Ako neki levi generali, prodani, koji su radili za CIA, kažu bilo šta da uradite, vi razmišljate da li je to tačno. Da su pravi lekari bili, koji mi imamo poverenje, koji imaju ugled u narodu, u kriznom štabu, niko nikad ništa ne bi iskušao. Da nam je Dejan, moj imenjak, rekao mora da se nose maske i viziri, mi bi nosili. Kako da verujem nekoj plavuši za koju nikad nisam čuo, a došla iz Bosne i ona ovde mi je kraljica. Ne možete da verujete nekome koga ne znate. Možete da verujete Danici Grujičić, možete da verujete. Možete Nestoroviću, Dejanu Žujoviću, možete da verujete. Ima tu ljudi kojima verujem. I kad mi kažu ko oficir, u vodu, u vodu, u led, u led. Kroz zid,
Ali ne mogu da slušam ljude ono kad bilo šta kaže. Da, ali ima ja uvek mislim politike. Suprotno treba. Dejane, ima puno politike, ima puno zloupotrebe. Ceo, ovo je operacija korona globalna. To je magija. Pazite, magija elektronska više nije čiribu čiriba, nego elektronska magija. Goebbels je rekao, kaže, dajte mi medije za kratko vreme ću od naroda napraviti svinje. Goebbels je odradio svoje. Uh-huh. Šta je CNN? Šta je BBC? Šta su sve televizije zapadne nego propagandne mašine? Fabrike laži. A narod gleda. A naše televizije su iste to. Sve one televizije koje ne govore o Andijevu, Albertu Andijevu, one su servis protivnika Srba i protivnika Rusa. Jer bi bilo normalno u dnevniku da bude da je heroj umro. Uh-huh. Ali će biti, umrećemo, umiramo. Znate kako, skrenut ću vam pažnju, logika je najbolje oružje protiv prevare. Uh-huh. Da umire toliko ljudi koliko pričaju na televiziji. Ja ću vas podsjetiti, kada umre neki čovjek, svako odštampa bar 10 onih letaka i zalepi u komšiluku gde živi taj čovjek. To znači, kad mi idemo kroz Beograd, kroz Železnik, kroz Zvezdaru, kroz Voždovac, sve bi bilo crno jer bi bilo puta 10 od onih koji su umrli. Znači, samo bi bile umrlice. Ali, a nema ih. Vi mislite da se povećava taj... Ne znam ja samo skrećem pažnju. Uh-huh. Ako umre danas 300 ljudi, ili 150, ili 60, to znači u Batinici to znači da će biti puta 10 minimum letaka da umroje dragi naš voljeni taj. Dobro, nema ljudi ih. Nemaju pare leba da jedan... Nema, ali basta, to košta 10 dinara, mislim, ta... Ali Dejane, neće nas niko dovesti ta priča da negiramo bez dokaza. Činjenica je da to nešto postoji. Činjenica da ljudi umiru. Ja kažem da umiru od vakcina. Da, činjenica da su ljudi bolesni. Da li je, mislim, ali ono što Pfizer, nedostaje... Pfizer i AstraZeneca. Da, ali ono što nedostaje jeste... neka normalna rasprava. Imamo dva ekstrema, oni koji tvrde da nema uopšte i ovi koji tvrde ako se ne vakcinišemo... Od nečega ljudi umiru. Da, i ako se ne vakcinišemo 5 puta da ćemo umreti. Dakle, imamo ekstreme. Nemamo, mislim, iskustva, šta se dešava u Izraelu, šta se dešava u Čileu, u Floridi. U Izraelu su, ono što sam čitao, vakcinisali sve maksimalno i događa se užas tamo. Oni su Pfizerom vakcinom. U ostalom, da li vi mislite da Pfizerova vakcina koja ide u Izrael i u Beograd je ista? Ili u Bugarsku. Pa ni deterđent koji dolazi iz Nemačke i Milka koja dolazi iz Nemačke nije isto u Beogradu i Leskovcu koja je u Mikenu i Frankfurtu. Sve ovde dolazi fuš. Na nama se zarađuje. Mi smo za Nemce, za Zapad, precrtani. Mi smo hodajući mrtvaci. Znači, ubijaće nas GMO hranom. Evo sad treba da se unese u parlament predlog da se počne trgovina, promet GMO hranom. Ko jede GMO hranu, ona jeftinije. To je za ljudi koji imaju ove plate 50-60.000, bit će fenomenalno jeftina hrana. Garantovano se umire od tumora za 5 godina. Pasti, imate platu 50-60.000 i vi radite u sistemu, u nekoj banci, u nekom... Niste oni što zarađuju 1000-2000 pa možete da birate. Nego većina ljudi toliko zarađuju, mnogi zarađuju manje. Naravno. I vi ćete kupovati GMO hranu. Neće pisati to krupnim slovima GMO hrana, nego sitim slovima da vi ne vidite. I garantovano se zna se od GMO hrane ko jede, umire, dobija tumor za 5-6 godina. Neko i od humusa tumora može da živi 6-7, ali deca, muška i ženska, postaju steril. Vi da bi napravili dete mimo prirodnog puta koštava se od 2000 do 5000 evra. Ko to može da plati? Samo bogati. A bogati neće ni jesti GMO hranu. To znači sirotinja neće moći da ima priliku da ima unuke. Vi, koliko ja pratim, osim što se pojavljujete na YouTube kanalima... Lučić insert. Gostujete u raznim emisijama. Hoću da kažem da su sa jedne televizije koja je na YouTube-u, YouTube koji je globalna mreža, sve emisije i komentare vezane za vakcinu su skinuli. Znači, jesi, meni su skinuli. Da, znači, o tome ne može da se priča. E sad, vi koliko vidim gostujete na televizijama s nacionalnom frekvencijom koje su bliski režim, Happy, ali vas nema, samo moment, ali vas nema na N1, Nova, ja ne znam da li su vas ikad na tu temu zvali. Nisu me nikad zvali ni na koju temu. Dobro. E sad, kako, mislim, hoću da izvučem poentu. Dakle, koliko god je ovaj naš mrak takav, ako se ne budemo služili logikom, taj mrak može biti mnogo dublji i mnogo veći, to hoću da kažem.
i povezujem to sa martom i manevrima i onim što nas očekuje, što uopšte nije optimistično, to hoću da... Pazite, znači imamo u maju te manevre koje mogu da se pretvore u rat Rusije i NATO. Broj vojnika koji su oni doveli ovde zanemarljiv za Rusiju, i da su 250.000 doveli, a ne 25.000 ili ne znam koliko će biti, sve to malo za Rusiju, ovaj rat kad bi bio, on bi bio raketama. Da li bi to bile atomske rakete ili obične rakete, i to Amerikanci znaju, zato je i Kongres i Bela kuća su prazni. Oni su okruženi žičanom ogradom od 2-2,5 metra i na svaka 3-4 metra je vojnik. I oni će dovući još vojnika tu jer se boje pobune naroda. Oni su spremni, možda, oni su se svi sakrili. Znači, nije važan Biden je čovjek na odlasku, ali svi oni oko njega su se sklonili u neke pećine, neke tunele, ko zna koliko ispod brda je, koliko metara, 100-200 metara, i samo ova Bela kuća ima neke 12 nivoa, koliko se sećam, nije važno. Znači, Bela kuća gore izgleda smešno malo. Znači, ta elita se sklonila. U Švajcarskoj, sve švajcarske planine su probušene i tu će da se skloni elita koja ima u Švajcarskoj par. Znači, oni se ne boje rata jer misle da će taj rat da bude samo konvencionalnim oružjem, da će izginuti narod, oni imaju i cilj da nas pobiju sve, i Amerikanci. Oni nemaju, oni smatraju da je dovoljno da ostane na planeti 500 miliona ljudi. Da, to je novac. I to je onaj spomen, nije to baš ni nova. Oni su prvo je bilo zlata milijarda. Da, pričali su, onda su kod Atlante podigli spomenik za 500 miliona ljudi i živi u harmoniji sa prirodom. Pazite, to su satanisti. To, i jedini način da se zaustavi njihov plan je ono što sam iznio u knjizi Kineska osveta. Kad su Kinezima ubili u ambasade ne znam koliko ljudi, posle 10 godina Kinezi poslali svoju ekipu u blizu neki gradić pored Vašingtona i Williama Benneta, koji je obeležio kinesku ambasadu kao metu, umlatili su ga čekićima. Na 10 godina. Njegovu ženu su gurnuli, psa su gurnuli i poslali su poruku u mrtvom telu. Na tome, kad bi, pazi, Bill Gates je tu maneken, Bill Gates tu ništa, on je port parol duboke države. Ali kad bi neko zveknuo Billa Gatesa ili one za koje se zna da stoje iza ovoga Williama Schwaba, recimo, koji je novi Hitler, koji je kao iz filma James Bond, samo, što kaže Pavić, samo fali sijamska mačka da je mazi, i da vi znate, da vidite da je to globalni Hitler, taj Klaus Schwab. Znači, kad bi se njima dogodilo nešto, onda bi se oni uplašili. Obratite pažnju, niko od političara, ni domaćih, ni stranih, nije umro. Kako to? Pa verovatno zato što ako se neko i zarazi, uzmu hlorokin koji su nama zabranili ili neki drugi lek koji sprečava. Bolje sprečiti nego lečiti, kaže narod. Narod je najpametniji. Oni su nama zabranili hlorokin koji košta 5 evra. I za sve, znači i svi ovi koji umru, država, ljudi mogu. Pa to oni kažu nije. Oni koji su umrli zbog pogrešnog lečenja, a pogrešno lečenje je diktirano iz nevladine organizacije, Svetske zdravstvene organizacije, mogu da tuže državu. Znaš, što je pristala da igra igru koju Svetska zdravstvena organizacija, koja je nekompetentna, dirigovala. Oni su i menjali komande. Može maske, ne može maske, mora ovo, može ono. Oni nemaju pojma. I ceo zdravstveni sistem u celom svetu se pokazao, osim u Kini i Rusiji, kao nesposoban. Zašto je Putin prihvatio igru da igra sa koronom? Zato što je shvatio da je ovo početak jednog globalnog virusološkog, bakteriološkog rata protiv Slovena. Svi Slovena, znači i Poljaka, i Bošnjaka, i Makedonaca, i Hrvatska, svi ćemo biti napadnuti jer oni uzimaju DNK naš i prave bolesti koje će napadati nas, sve Slovene. I onda je potpuno besmisleno da Poljaci jurnu i da ginu protiv Rusa koji su im braća, jer pre postojanja hrišćanstva mi smo bili jedan jedinstveni narod. Hrišćanstvo nas je odvojilo od stare vere, a onda podela hrišćanstva i pravoslavlja nas je sve vreme Vatikan Divide et Impera. Poljaci, Ruse... 20. vek je zapravo borba protiv Slovena, ako gledamo tako. I taj rat će se nastaviti. Mi moramo da budemo svesni. Sve manipulacije koje izvode razni političari, ratni huškači, imaju cilj samo da nas pobiju. Bakir Izetbegovića su deca u Londonu.
A zlato mu je u dvorištu pokupano. On je sve ono što je dobio i ukrao od sistema, on je ovaj i pretvorio u zlato i zakupao u zemlju. Ne mislite da valjda drži u nekoj banci da mu ukrade? Ni Turskoj, ni Engleskoj. Dejane, ali šta to znači kad je nekom političaru dete u Londonu, pa još ima funkciju, danas smo dobili, ja ne znam da li tačna, onaj tweet fotografije sina od jedne ministarke da, koji sedi... Da, u jednim nacijama. Da, ne znam da li tačno, neću ga pomenuti ime, možda nije tačno, možda je lažno. U svakom slučaju, on se školuje u Londonu. Jedan golobradi dečko, mislim, koji suviše pričati. Ali šta, mislim, šta to znači? Da oni šta pripremaju neke svoje male ove, janjičare i za vreme koje dolazi? Pa sad kažem, Đilas je svoje vreme napisao knjigu Nova klasa. A ovaj, govorio o novoj klasi... Onaj Đilas, stari, Brozov. Da. Aleksa Đilas. On je govorio o novoj klasi koja se stvorila, komunistička elita je postala klasa koja je eksploatisala radnike. Sve govoreći da brani radnička prava. Mm-hmm. A bili smo jadni i bedni i ljudi ne znaju da se zaista preživljavalo. Na nivou gladi. Da. Na nivou, ja se sećam da sam ja nosio pantalone prevrnute od strica Ivana Đorića. Mm-hmm. Prevrnute pantalone. Jest. Danas se to baca kad se... A vidite kako je ispran mozak ljudima, svi pričaju da... Ljudi ništa ne pamte. Ljudi ništa ne pamte i ništa se ne seća. Oni govori, mogli smo da putujemo. Gde? Mogli smo da putujemo, nismo imali pare da putujemo. Sada možemo da putujemo, ne možemo, mislim, dok nije došla korona. Ove, uvek je neko mogao da putuje, neko nije mogao da putuje. Većina ljudi nikada nije putao. Ni u Americi 95% ljudi nije otišao sa američkog kontinenta, eventualno onda do Meksika. Prema tome, ono što vam ubace u mozak, vi to krčkate i vi verujete. Ljudi veruju. I mi smo, moja generacija je verovao da je u Americi sve sjajno i bajno, jer smo gledali hollywoodske filmove gde su svi bogati, voze kabriolete, imaju žene koje plavuše sa velikim grudima, petoro plave dece s plavim očima i svi su srećni, piju Coca-Colu i jedu McDonald's. Kad sam otišao tamo, ni plavuša, ni kabrioleta, ni petoro dece. Sva debalte nede, svaka deca su, sva deca koje vidite su neka hispanjolska koja, mislim, televizija, film, sve je to magija, radija. To je Orwell propaganda, mislim, jeste, u tome. To, da. Hollywood, sveta šuma. Ko kontroliše Hollywood, taj kontroliše Wall Street, taj kontroliše farmaceutsku mafiju. Dejane, vi uvek, kako kažem, vidite korak ispred drugih u svojim mnogim saznanjima i observacijama. Vi volite, kažete, koristite logiku. Opet ću oko Rusa i nas. Kako vi razumete ovo što se dešava u Crnoj Gori, Demokratski front, najviše glasova, nema mesto gradonačelnika Nikšića, ne znam, ne nalaze se u vlasti. Da li mislite da je Crna Gora u nekom većem vidu okupacije nego što je to Republika Srpska, odnosno da im stranci, odnosno Lajček, izričito zabranjuju da formiraju bilo kakvu vlast sa DF-om, odnosno Srbima? I to imali pa, veze, a to opet ima veze s Rusijom, zapravo na taj način oni sprečavaju pazi, ruski utjecaj. Cela priča, Albanija je napravljena da Sloveni ne izađu na toplo more. Uh-huh. Crna Gora je odvojena da ne bi Srbi izašli na toplo more. Hrvatska je imala potporu da Srbi ne izađu na toplo more. Martovski pregovori Tita i, to jest, Đilasa, Vladimire Velebita i Koče Popovića sa Nemcima 43. su dogovor bili da ovaj partizani ne napadaju prugu Knin, Zagreb, Zagreb, Beograd, da bi moglo da se snabdeva nemačka vojska dole na jug. Znači, uvek je, Rusi se trude da imaju odlične odnose sa Hrvatima i Slovencima. Centar komunizma bio u Zagrebu, i NKVD-a, i KGB-a, i danas. Bolje odnose imaju finansijske Hrvati i Rusi nego mi Srbi. Rusi gledaju na nas, kažu, oni su braća, oni nam neće zameriti, ove moramo da korumpiramo, ne bi li izašli na more. Mi nismo svesni da mi ne možemo da se ulagujemo Nemcima, ovim Francuzima, Englezima, Amerikancima, šta god da radimo. Da dajemo svoju decu za njihove vojnike, Crnce, Meksikance, oni bi opet gledali nas kao buba švabe. Ne možemo da budemo toliko ne Srbi koliko njima odgovara. Za Amerikance, za Zapad, za NATO. Samo je dobar Srbin, mrtav Srbin.
Oni su ubili 300.000 Albanaca na Kosovu rakom. Zamislite koliko je ubijeno Srba rakom od 99. na ovom. Mi to ne znamo, mi to ne spominjamo. Ono što sam čuo od ovih koji se razumeju, otprilike dnevno umire, ne znam, 45 ljudi od raka na teritoriji Srbije. Pazite, dnevno 45. A što se o tome ne govori? Pa zato što, pazite, da smo mi normalna zemlja, mi bi imali kancer klinike, ne korona klinike, odmah 2000. godine. Mi bi napravili, najbolje naučnike sveta bi ovde doveli, napravili kongres i napravili bi centar za lečenje raka u Srbiji i da zarađujemo posle pare od celoga sveta. Trebalo je napraviti kombinaciju kubanske medicine, kineske medicine, šamanske medicine koja leči rak i klasične medicine. Pa da se naučnici alternativni i klasični vide šta može, gde se ko, šta ko može da uradi, ko može da dopuni nekoga. Mi smo trebali da brinemo o svojim ljudima. Mi ne brinemo o svojim ljudima. Kao što ne brinemo o veteranima. Veterani, stalno se ponavlja ista priča. Sad se pravi film o kralju Aleksandru, sad će ga naprave da je neki heroj. Oni sa prezrenjem. Ma da, mislim. Vaš predsednik kaže stranke. Da, on je sa prezrenjem se odnosio prema svojim oficirima i vojnicima koji su jurišali sa njegovim imenom na ustima, a dao je više činove pobeđenima austrougarskim vojnicima, Hrvatima i Slovencima. I onda su ti oficiri maltretirali neke srpske mlade vojnike koji nisu zvanično služili vojsku, koji su samo ratovali. Sve će to narod pozlatiti. Da. I odredio je ćošak gde mogu slobodno da prose. Moramo da odamo počast Titu. On je vodio računa o svojim prvoborcima i lažnim prvoborcima. Imali su i VMA, imali su odmarališta, imali su sve. Mi ni 90, ono rat 90. godina, mi smo prema tim ljudima se odnosili kao da ne postoje. 99. je isto. To znači da je ovde okupatorska vlast. Samo okupatorska vlast može da se odnosi tako prema svojim herojima. Ali ima nešto duboko bolesno. Da povežem sa ovom trenutnom, da kažem, aktuelnim temama. Predsednik Srpske akademije nauka, već znamo šta je rekao vezano za Kosovo. Nije jedini tamo. Da, za Kosovo i Metohiju, pa su ga posetili Ranko Đinović i porodice. Njemu je žena Hrvatica, zato je Papučić. Ne bi joj možda to rekao, nego žena bi ga ubila na spavanju. Sve kirče. Da, ali hoću ja kažem... Jastup, pašte, na srce najbolje ubiti jastup. U uši da niko ne kaže umre od korona. Vrlo smo ravnodušni prema svojim, da kažem, zločinima nad sopstvenim narodom. Dakle, teško da ćete primetiti... Čak i ne znamo koliko je ubijeno. Da, da, da. Ali recimo čitava nacija je skočila afera Mika Aleksić, silovanje ove glumice koja evo podrža film Quo Vadis Aida i meni to zaista deluje onako na spin. Ona je silovana od Srbina i pomaže podrška. Taj Mika Aleksić, srčani bolesnik, jedan mrda čovjek već dugo, ima te, šta znam sve, pacemakere, šta znam sve, šta ima, bolestan čovjek. I sad, zamisli mene sa 70 godina da svakog ponedljika silujem nekoga. I da to dete dolazi ponovo kod mene. Pa mislim, to je takva spin, takva laž da je, to se testira glupost ljudi. Ne, ne, ali hoću da vam kažem kako ništa nije slučajno. Dakle, ta jedna anonimna glumica koja, zahvaljujući toj aferi, postaje vrlo poznata, koju je Srbin silovao i svaki dan čitao Čenaš, koja je sad podržala film Quo Vadis Aida, film o genocidu, navodno. Prodala veru za večer. Ne, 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 gde Srbi siluju takođe neke. Hoću da kažem, ja tu vidim... Svetska manipulacija. Znači, onaj koji je lansirao priču o Miki Aleksića je agent duboke države. Po metodologiji, te stvari kod nas možda rade Englezi. To ne rade Amerikanci, nisu oni tako lukavi. Te stvari rade Englezi i ja, ko kontroliše medije, ko kontroliše sve to. Novinari, u moje doba, novinar je bio borac za slobodu. Advokati su bili branioci naroda. Naroda, više ni advokati se ne usuđuju da brane narod, nevine ljude. Treba da bude advokat vaš faktor, da je od integriteta, da bi mogao da stane na crtu države.
Koliko je moguće u ovim trenucima sa ovolikim službama koje su rasplepetane po našem zemlji, sa ovakvim okruženjem, sa svim projektima zvanim korona vakcinacije, mislim i sve ovo što nas je zadesilo, koliki je manevar jedne suverenističke slobodne vlasti? Dara iz Jasenovca je primer. Dakle, jednu tako prirodnu i normalnu stvar ste uradili, snimili film i salve kritika. Mislim, to je onako iz nedelje u nedelju. Kako smo se usudili uopšte? Semofobija, pa ste Stefan Nemanju, neću ni da pričam šta se dešavalo. Šta to nama zapravo dokazuje? Dokazuje da je srbofobija ogranak rusofobije, rečica, a da je srbofobija i rusofobija globalni pokret instrumentalizovan od duboke države i za cilj ima genocid nad Rusima i nad Srbima. Da bi mi izbjegli genocid nad Srbima, mi moramo da se priklonimo Rusiji vojnički i da potpišemo vojni pakt sa Rusijom, vojni ugovor, da nas oni naoružaju pred rat. A ne da budemo budale i da verujemo da nas onaj ko je koljač neće klat. Znate, to vam je... Ali ste mi odgovorili za Crnu Goru. Crna Gora... Ne, ali Srbi u Crnoj Gori koji su dobili na tim izvorima 37%... Da, šta je budućnost Srba tamo? Budućnost je da će da budu napadnuti od Albanaca u nekom trenutku i onda će svi Crnogorci da shvate da su Srbi. Jer kad počnu Albanci da ih kolju... Zašto bi ih Albanci klali kad mogu mirnim putem da preuzmu državu kao što su preuzeli? Zato što će se to dogoditi. To vam je kao kad stoji čaša ovako na ćošku i vi kažete, a zašto će ova čaša da padne kad je niko ne dira? Pa zato što će kroz 10 minuta da uđe neko i da zakači. Ja vam govorim ono što je logično da se događa. Ako vozite auto sa ćelavim gumama, logično je da se tresete auto negdje. Sad je logično da oni nisu u vlasti, ne mogu ništa da imaju, iako su dobili izbore, 37% su imali, jednostavno stranci ne dozvoljavaju da to prefiks Srpska lista na bilo koji način učestvuje. Čovjek je Srbin, je čovjek od inata. Što više zabranju, više će ljudi kaže, ja ću da budem Srbin. Pazite, samo faktor vreme. Pazite, Crna Gora je u problemu zato što je prezadužena. Evo, Dritana Bazović traži da se kineski dug prepakuje u evropski dug. Kad sam ja rekao da je Dritana Bazović inteligentan, fantastičan, pametan, obrazovan i tako dalje, ali engleski čovek, ljudi mi nisu verovali. Kad sam rekao za ovoga maloga Draška Stanivukovića da je engleski čovek, on je lep, pametan, istina, nije završio fakultet, kako sam otkrio da su engleski ljudi? U stvari, znao sam u startu po metodologiji gde se nalazi da su engleski ljudi, a kako se to manifestuje. Jedan i drugi su održali predavanje na High Economical School u Londonu, gde je održao i Vučić predavanje, pa mu je Sandulović pravio probleme. Neko da bi preuzeo vlast u Crnoj Gori, on u svakom deliću države ima ljude koji vole Mila Đukanovića i koji će da rade na štetu, recimo, Krivokapića. Krivokapić ne može i da hoće... Evo, on je mogao Lajčaku da odgovori na ucenu Lajčaka, da ne mogu... Ali on je doveden da posle Mila bude Mil. Ne sme Crna Gora da izađe iz NATO pakta. Ne sme Crna Gora da povuče priznanje Kosova. Ali u jednom trenutku će se sve... I ne sme Rusija da ima uticaj. Ne sme Rusija. Ali pazite, Rusija ne mora da se trudi da ima uticaj. Rusija samim tim što postoji, ona ima uticaj. Kao što Bog ima uticaj na nas, a mi ga ne vidimo i ne znamo. Za nas je svest da postoji Putin i Rusija, je vetar u leđa. Jer znamo da Rusija u svakom trenutku će braniti nebo Srbije. Srbija može da brani nebo Srbije i iz Rusije, sa Krima. I radar i sve postoje više. Ne mora da bude radar na 100 metara ili 100 kilometara. Oni pokrivaju pola sveta sa svojim radarima. Dobro, dovoljno što ne odustaje od rezolucije 1244 veto nacijama. Putin je vrlo jasno rekao. Srbiju ne sme niko da dira. Znači, ako krenu Hrvati, Albanci... Ma kakvi Hrvati da je? Dobro, ja kažem, bilo ko da krene. Znači, na Srbe, na Kosovo neko da krene. To više nije. Ista priča kao ranije. I svaka čast što je Vučić
ojačao vojsku, naravno, nedovoljno. I te 1991. zapravo krenula je međunarodna zajednica, Nemci, pa se pridružili Amerikanci, a ovi su bili izvođači radova, svi ostali. Ali sad, kad smo u domenu politike, rekli ste Krivokapić ne sme, moguće i da ne smeju, da su te zaduženi. Ali on nije čovjek koji ima onu stvar. Ali hoću nešto drugo da vas pitam. Ko su danas ti, kao ste rekli, gorostasi u politici, ministri, kojima mi ne znamo ni imena, mislim, ni šta rade najčešće. Zašto vas to pitam? Nedavno nas je napustio Obrad Joksimović. Čestit čovjek, da. Ostaće upamćen i ostaće zapamćen po jednom činu, a to je da je čovjek koji je digao ruku protiv. Dakle, u trenutku kad su najjači, kada je ministar zdravlja u vladi Vojislava Koštunice, Zorana Đinđića zapravo, kada čine vlast nakon 5. oktobra, on je digao svoju ruku protiv izručenja Slobodana Miloševića. I naprosto ostaće upamćen i zapamćen po tome kao jedan ministar koji je imao časti. Mi ne možemo se setimo ni premijera od pre nekoliko godina, ni ministra, ni nekog više. Je li to znači da zapravo, mislim, sad politika ima problem zapravo ljudi sa nekim principima, nekim moralnim kredibilitetom. U Crnoj Gori to zaista jeste ovaj Milan Knežević. On zaista iskreno veruje u ono što priča. Što se ne bi moglo reći za druge, ako možete dozvoliti da dođe Lajčak i da kaže to 37% koliko je glasalo, ništa ne vredi, Srbi ne mogu, odnosno DF ne može ući u vlast, ne mogu biti ministri zbog njihovog oslonjenja na Rusiju. Dogodit će se nešto. Dogodit će se neki incident koji će da probuši taj balon. Pazite, to je Crna Gora, svi su naoruženi. Znači, pitanje je trenutka kad će da opali neka puška, a to će biti neka neresinska puška. Vraća se ponovo na Ruse i Pentagon, zapravo na tu izjavu njihovog predsjednika Bajdena da je Putin ubica. To me vrlo podsjetilo naravno na ono da je Milošević balkanski kasap i na tu matricu... I da je Hitler lud. Da, i matricu koja je aktuelna, još uvek ovde Milošević, krivi smo za sve, mi smo za sve krivi, itd. itd. S tim što čini mi se da današnja administracija u Americi ne zna da se svet promenio i da svet nije ono što je bio, ani Putin, mislim, nije Milošević, ni Rusija, nije Srbije. I šta je Putin odgovorio? Odgovorio je svašta ovih nekoliko dana. Između ostalog je rekao i da ide sa Šojgom preko vikenda malo da se odmori, da je kofer onaj nuklearni s njim. Evo, predlažem da pogledamo njegovo obraćanje nakon izjave Bajdena da je Putin ubica. Теперь, što касается заявления моего американского коллеги. Мы действительно, как он сказал, мы с ним лично знакомы. И что бы я ему ответил? Я бы сказал ему, будьте здоровы. Я желаю ему здоровья. Говорю это без иронии, без шуток. Это первое. Второе, если говорить пошире по этой теме, то вот что бы хотел сказать. В истории каждого народа, каждого государства много очень тяжелых, драматических и кровавых событий. Но когда мы оцениваем других людей, или когда оцениваем даже другие государства, другие народы, мы всегда как бы смотримся как будто в зеркало. Мы всегда там видим себя. Потому что всегда перекладываем на другого человека то, чем мы сами дышим, чем мы являемся по сути. И вот, вы знаете, я вспоминаю, в детстве мы во дворе, когда спорили друг с другом, мы говорили так, кто как обзывается, тот так и называется. И это не случайно, это не просто детская поговорочка и шутка. Вот. Смысл очень глубокий в этом, психологический.
Мы всегда в другом человеке видим свои собственные качества и думаем, что он такой же, как и мы. И из этого исходя, оцениваем его действия и даем оценку вообще. Что касается американского истеблишмента, не американского народа в целом, там, главным образом, очень много честных, порядочных, душевных людей, которые хотят жить с нами в мире и дружбе. Мы знаем об этом и дорожим этим, и будем на них опираться в будущем. Но что касается американского истеблишмента, то руководящего правящего класса, то его сознание складывалось в известных и довольно непростых условиях. Ведь освоение европейцами американского континента было связано с истреблением местного населения. С геноцидом, как сегодня говорят, прямым геноцидом индейских племен. Затем последовал очень жесткий, большой, тяжелый период рабства, рабовладения, очень жестокий. И все это идет по истории, до сегодняшнего дня сопровождает жизнь Соединенных Штатов. Иначе откуда взялось бы движение Black Lives Matter? Жизни черных имеют значение. До сих пор афроамериканцы сталкиваются с несправедливостью и истреблением. Вот руководствуясь вот такими соображениями, правящий класс Соединенных Штатов решает и внутриполитические, и внешнеполитические проблемы. Ведь Соединенные Штаты – единственная страна в мире, которая применила ядерное атомное оружие, причем против неядерного государства, против Японии в конце Второй мировой войны, против Хиросимы и Нагасаки. Никакого, абсолютно никакого военного смысла в этом не было. Это было прямое истребление гражданского населения. И почему об этом говорю? Ну что знаю, что Соединенные Штаты, руководство Соединенных Штатов в целом настроено иметь с нами определенные отношения, но по тем вопросам, которые представляют интерес для самих Соединенных Штатов и на их условиях. Мы, хоть они думают, что мы такие же, как они, но мы другие люди. У нас другой генетический и культурно-нравственный код. Но мы умеем отстаивать свои собственные интересы. И мы будем с ними работать. Но в тех областях, в которых мы сами заинтересованы. И на тех условиях, которые мы считаем выгодными для себя. И им придется с этим считаться. Им придется с этим считаться, несмотря на все попытки остановить наше развитие. Несмотря на санкции, оскорбления, им придется с этим считаться. Ну а мы, имея в виду наши национальные интересы, будем развивать отношения со всеми странами мира, включая и Соединенные Штаты. Комментаришем, koliko je prorok Profesori smrti 3, njegova nova knjiga Francuski labirint, zapravo govori jevrejska magija, Pulsa de Nura spašava Putina i Makrona i vrlo je, kako kažem, inspirativno vezano za sve ovo o čemu smo pričali. Dejane, dakle, kako je jevrejska magija spašava Putina? 2019. u avgustu mesecu u Bregansonu bio je sastanak Putina i Makrona u zamku na Azurnoj oboli i više atentate ne vrše države, nego privatne firme. A privatne firme angažuju svoje ljude koji su podizvođači, tako da ako se otkrije, on i ne može da otkrije bilo šta. I pošto se saznalo da će da bude atentat, služba GRU, Vojna obaveštena služba, je dojavila i agentu Olegu Dolgorukovu, književnom junaku, je sugerisano da spreči to. Međutim, kasno je došao i onda je on svoju saradnicu jevriku Mišel Zelenkamen zamolio da pomogne ako može i ona je uradila
magiju koja je jevrejska, a u stvari vuče koren iz Vavilona, tako da se ceo ritual izgovara i radi na aramejskom jeziku. Pulsa denura znači vatrovite strele, otprilike tako. Radi se magija, minimum 10 kabalista treba da radi, oni su u crnom, na groblju se radi, jedan je u belom, drže se menore odgovarajuće i izgovaraju se rečenice koje izazivaju smrt. To je korišćeno recimo za ubistvo Ariela Šarona, za Jiceka Rabina, govori se da je i Arafat ubijen na taj način. Šta se događa? Ne događa se ono što mi mislimo, ne događa se da to ubije nekoga, nego sticaj okolnosti se napravi da ovaj pogine. Znači, bilo je, čini mi se, u romanu 4-5 njih koji su trebali da urade, atentat je trebao da se izvrši mini dronom i veličine Zolje, koji su imali otrovnu žalku i koji su se nalazili na zemlji, jer kad počne sastanak, kad se oni sastanu, onda se uključe antidronovi koji ometaju s visine. Međutim, dole to ne radi i trebali su ti dronovi da ujedu za noge i Makrona i Putina, da ih otru. Međutim, dogodilo se da su atentatori doživjeli svi pojedinačno saobraćajne nesreće. Jedan se prevrnuo sa kolima i ostao bez glave. Drugog su napali migranti tamo u Nazornoj obali, pa je pobegao na zgradu, pa je od straha pao sa sprata. Tako, znači, događa se splet okolnosti. Splet okolnosti učini da čovjek pogine. Koliko je ezoterija prisutna uopšte u politici? Vi često koristite i tu reč satanizam, ne samo vi, već mnogi. Kažete da se oni uopšte ne kriju. Ljudi veruju i ne veruju. Kažu, mislim, šta ljudi s rogovima, oni tako zamišljaju. Dakle, koliko je to zaista prisutno? Koliko je na delu? To samo naše obaveštene službe su ostale apsolutno, hajde kažem, ateistički glupe i da ne veruju u magiju. A najveći centar magije se nalazi u istočnoj Srbiji, to je vlaška magija. A vlaška magija je ista kao i hititska magija. A hititi su u 1918. godine, je Bogumil Hrozimić, se tako zvao Čeh, profesor Bečkog fakulteta, dešifrovao da su oni Sloveni. Oni su vladali hititi 200 godina Egiptom. Egipatska magija i jevrejska magija, sve severnoafričke magije i evropske su potekle iz Vavilona. U Rusiji postoji šamanska magija, dole postoje budističke neke, postoje vudu magija u Africi i na Karibima, znači i kabal. Engleska služba koristi kabalu od doba Cromwella, Amerikanci koriste engleske usluge za takve stvari, koriste naravno ekstrasense koji se bave astralnim putovanjima, astralnom špionažom. Kinezi koriste svoju staru magiju, Japanci koriste kinesku magiju. Kako otkrivamo da Japanci koriste kinesku magiju? Zato što se zapisi koji se koriste su napisane na kineskom jeziku. Muslimani koriste Kuran, svetu knjigu za magijenje, zapise na arapskom jeziku koji se stavljaju na grudi, ispod vrata, koriste se recimo koristi se prah od kremiranih mrtvaca, koristi se voda kojom je mrtvac okupan. Da se pričamo o politici. Govorim, sve se koristi, sve se koristi. Ljudi misle da je magija čiribu čiriba. Recimo, Lucio Gelli, čuveni mason, špijun italijanski koji je se dokopao srpskog zlata, jugoslovenskog zlata u Crnoj Gori, on je bio oženjen sa jednom Rumunkom i išao je u Rumuniju da unese svetlost pre nekoliko godina masonskoj loži, a onda kad se vraćao nazad, onda je došao u Zaječar kod jednog mog prijatelja i tražio da mu vlaške babe skinu magiju, rak je dobio, pokušavaju rak da skine i kod ovih u Americi, u Africi, obično ceo sve čovjek ima koliko hoćete novca. Sve je činio, na kraju je došao kod Vlajna. Pazite, Bila Gejca, ako država angažuje, može preko vlaške magije da i likvidira, ali država naša ne sme. Jer kod nas se nalazi, brzi, mi imamo problem, recimo, cela religija vam je u stvari magija. Mi kad se molimo Bogu, to je borba protiv magije. Kada čitate Svetog Kiprijana i Justinu, to vam je borba protiv magije. Kad čitate Psaltir, 91. psalmu, to vam je borba protiv magije. Nekada su u srpskim crkvama i manastira čitali se akatisti, čitali se molitve za očuvanje države. Kad je došao Tito, to je zabranjeno. Otišao je Tito 80. godine. Zašto nije uvedeno u Srpskoj pravoslavnoj crkvi da se čitaju akatisti za čuvanje države?
Zašto? Ko im zabranjuje? Tito je otišao. Sveštenici, nekada su sveštenici kad vojnici idu u rat radili ritual za zaštitu da ne poginu. I kad je bio rat 1991. u nekim selima su sveštenici to radili pod zabranom od naše patrijaršije, ali su u tim selima mnogo manje ljudi poginulo. Vidite kako su prošli satanizaciju po medijima, setite se tih snimaka gde ih oni blagosiljaju, čak mislim da patrijaršija nije imala ništa protiv toga, ali su mediji izvršili takvu, pa takav pritisak. Pa zato što mediji nisu pod našom kontrolom. Pazi, sve se čini da mi poginemo. Mi imamo program u filmovima za vreme Veljka Bulojića, mi smo učeni da se juriše u smrt. I kapetan Dragan je fenomenalnu stvar uradio kad je došao u Kninsku krajinu, razbio tu magiju. Pita je, šta ste vi Srbi spremni da uradite? Ja, poginemo! On kaže, brš, budala! U rat se ide da se pobedi i da se dođe kući da se prave deca, a ne da se pogine. Učite od Engleza. Englezi sa minimalnim trošenjem ljudskih resursa pobeđuju, koristeći zavadi pa vladi. Oni ratuju preko drugih. Lakše, mnogo lakše naoružati. Da, šta biste vi, Dejane, imajući sad sva ta iskustva, rekli kad je u pitanju Srbija. Dakle, da ne budemo ponavljači istorije, da zalud ne prosipamo svoju krv kao u Prvom svetskom ratu i u Drugom i tako dalje. A imajući u vidu situaciju, dakle, imamo, da kažem, tu prosrpsku opoziciju koja je vrlo nezadovoljna. Da, imamo, kako kažem, nemamo jednoglasje u svakom slučaju u državi, imamo prozapadnu opoziciju, tu pronacionalnu, uslovno rečeno opoziciju, mislim na intelektualce i neke razne ljude koji se protive nekim raznim stvarima. Imamo već taj odnos prema Rusiji zapada, mi koji nismo okrenuli leđa Srbiji, bez obzira što smo mi rusofili nezadovoljni, što taj savez nije nekako čvršći i jači, što oni nemaju bazu ovde i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, dakle, to neko vreme koje nas čeka, slede neki protesti, najavljuju se u martu. Može u maju da bude svetski rat. Ako imamo ugovor sa Rusijom, kao što je Damask, to je Sirija uradila sa Rusijom, onda Rusi mogu da dođu. A kad bi bez ugovora Rusi došli, onda bi neko rekao da su Rusi okupatori. Rusi su naša deca, naša braća, kako god hoćete zove, i logično je da dođu da nas zaštite, jer mi i dobijemo batine kao mali Rusi. Mi da smo katolici i da smo protiv Rusa, niko nas ne bi dirao. Da, ali sad kad pomenete Damask i Siriju, nisam sigurna da će neko poželiti sudbinu Sirije. Ne, onda će doživeti Hirošimu ovde. Mislim, kad počnu da mudruju, onda mi se smuči. Hirošima će da bude. Uništit će nas, spalit će nas. Nemojte da budete. Stalno kad neko nešto hoće da uradi, onda mu traže manu. A zašto on to radi? A čiji je agent Dejan Lučić? On je mason, on radi za mason. Ja sam Srbin pre svega. Imam ovde četvoro dece, imam unučiće. I ja želim da moji unučići porastu. A ne da se igra politika ovde. Pitanju je glava svih nas ovde. A to ne može da se ode. Mi ne možemo. Sa 12.000 vojnika, s 50% posade, ne znam koliko imamo posade, ima više tenkova nego što imamo posada. Jer idu tri posade za jedan tenk. Šta imamo avione? Šta imamo od protivraketnih sistema? Onaj buk. Pa ovde treba dva diviziona S-400 da budu. Govorio sam da smo trebali da se dogovorimo. Rusi su nam ponudili da se pravi S-300 ovde. Naučimo kako se pravi S-300, pa počnemo pređemo na S-400. Rusi su ponudili, ali naši neće. Mi smo mogli da razvijemo vojnu industriju. Znamo, imamo talent, imamo pametne ljude. Dok su još živi, treba ih aktivirati. Treba uozbiljiti tu vojnu nauku, te vojnu proizvodnju. Mi umemo to da radimo. Umemo da usavršavamo. Mi možemo da budemo vrlo bitni na svetu. Mi prodajemo sve, zemlju. Šta treba da se uradi u ovo vremena što dolazi? Svi treba da odu na selo. Biće gladi. Da, to je ono što vi stalno govorite. Neće biti hrane. Biće, pazite, s ovim zemljotresima u Hrvatskoj nestaju bunari u Srbiji i presušuju. Vi imate taj optimizam i to živeti, znači boriti se, što mislim da je jako važno. Pa Srbin koji nije borbe, nije Srbin. On pobegne u neke toponimske nacije. Srbin znači vojnik, muškarac, hrabar, koji će da zaštiti ženu, džentlmen, meslina. Da.
Hvala vam, Dejane. I evo, još jednom želim da se podsjetimo naših prijatelja. To je centralno groblje. Heroji ne umiru, ne odlaze u legendu. Da. To je ponedeljak 12 časova. Centralno groblje. Hvala vam što ste bili gost i hvala vam na knjizi Profesori smrti, Dejan Lučić, Francuski lavirint. Laguna. Laguna. A mi, evo, opraštamo se i želimo vam doviđenja i vidimo se za 7 dana. Распятый много ты терпел, за врагов молился, за врагов скорбел. Я же слаб душою, телом так же слаб, и страсти греховных я преступный раб. Я великий грешник на земном пути, я ропщу, я плачусь, Господи, прости. Помоги мне, Боже, дай мне крепость сил, чтоб свои я страсти в сердце угасил. Помоги мне, Боже, щедрою рукой, не спасли терпение, радость и покой. Грешник я великий на земном пути, Господи, помилуй, Господи, прости. Грешник я великий на земном пути, Господи, помилуй.